Zbog vaših gledaoca, da ne bi bilo zabune, ovo što je koleginica Blagović rekla, jedini zakonski osnov da neko produži radni odnos je ako postoji potreba za nastavkom rada u radu sa studentima. Dakle, to je zakonski osnov, jer oni produžavaju radni odnos zbog studenta, ne zbog funkcije, da bi držali nastavu i da bi držali ispite. Međutim, to se potrlo, oni sada samo žele svoje privilegije i funkcije. To je to što je važno za vaše gledalce da bi razumeli. Znači, to je zakonom o visokom obrazovanju jedino dozvoljeno. Znači, nema dovoljno profesora, neće moći da se održava nastava i ispiti i onda dekan ima pravo da produži još dve godine novim ugovorom o radu. I još jedna stvar koja je važna kada je u pitanju medicina. Mi imamo dve kategorije predmete i dve kategorije profesora. Imamo naše institutske predmete, takozvane, neke ih zovu i predkliničke, ali da razumete, to su instituti i sve. Mi ovde prisutni smo sa instituta. Institut za anatomiju, za fiziologiju, za mikrobiologiju. I imamo jedan ogroman deo kliničara. I to su dve potpuno različite pozicije. Dakle, oni imaju jedna prava koja su nama ukinuta, oni imaju prava da za jedno radno vreme primaju dve plate, oni imaju prava da primaju kliničke asistente koji im u najvećem procentu obavljaju poslove, imaju prava da rade privatno, ja nemam prava da radim privatno kao dopunski rad na privatnom fakultetu, ali on ima prava da radi u privatnoj klinici. I tako dalje. Znači, to je vrlo važno da vaši uvaženi gledalci razumeju, znači da imamo jedan dualizam. Dakle, imamo u istoj ustanovi, akademskoj ustanovi, dve kategorije profesora, pa samim tim i dve grupe studenata, jer kada dođu, kada imaju kliničke predmete, oni već imaju mnogo bolje organizovanu nastavu na nekim predmetima, zaista, to znam na ličnom primjeru, ali imamo, znači, da se mi kao profesori institutskih predmeta osjećamo dezavuisano. Ne samo u materijalnom smislu, nego i statusnom smislu. Naprimjer, ja, ako sam stručnjak mikrobiolog, ja nemam prava da radim u tom istom kliničkom centru kao mikrobiolog, jer bi time izbacilo nekog prosečnog tamo mikrobiologa koji nema ni akademska zvanja, ni naučni doprinos, ni bilo šta. To vam zaista govorim iz ličnog iskustva i borbe gde sam pokušavala to da kažem i gde je naravno bilo obećanje, naravno, pa kako da ne, pa to mora da se popravi. Evo prilike. Što kažu, ministarka prosvete, profesor medicinskog fakulteta, ministarka zdravlja, pa evo, neku naredna dva meseca to poprave i vidjet ćemo da su zaista tu gde su želele da budu s razlogom.